se spremamo vrlo ozbiljno za predstojeće lokalne izbore. Vi znate da smo na prošlim lokalnim izborima za vrlo malo broj glasova nismo prešli cenzus. Vi znate na prošlim izborima da su mnoge stranke bile grupe građana, sad su, eto, šta ja znam, vođe SNS, ili već kako se to kaže. Znate da su mnogi odbornici bili na jednoj strani, pa sad su na drugoj, pa na trećoj. Menja se to svakodnevno u Skupštini, apsolutno niko zdrav to ne može da isprati. Tako da se mi vrlo ozbiljno spremamo i sa zadovoljstvom hoću da vam kažem da Srpska radikalna stranka nastavlja sa redovnim aktivnostima kako u Beogradu, tako ovde u Pirotu. Veliki broj novoučlanjenih imamo, mi to argumentovano činjenicama dokazujemo. Evo članske karte ispred nas, to je za proteklih desetak dana novoučlanjeni u Srpskoj radikalnoj stranci. Zbog čega mogu da kažem da je velika većina tih članova mladih ljudi između 18 i 30 godina. I to je nešto što nas najviše raduje. To su taj deo, da kažem, stanovišta koji prati internet, koji može da vidi istinu. Nažalost, na ovim medijima drugim se to ne može vidjeti jer su u službi režima. Tako smo mi došli na ideju po našem statutu da formiramo Savet omladine pri opštinskom odboru Pirot. Sazvali smo sastanak svih mladih ljudi između, kažem, 18 i 25 godina. Bili veliki odziv bio, mogu da vam kažem. 30-40 mladih ljudi se odazvalo, ja sam prosto iznenađen. I odmah smo formirali Savet omladine. Da kažem, oni koji će voditi Savet omladine su ovde danas sa mnom. Jocić Nenad i Marko Andonović. Tako da oni očekuju i mi zajedno sa njima očekujemo da opštinski odbor vrlo uzme ozbiljno u narednom periodu te lokalne teme. Oni imaju već spremne neke ideje i nećemo danas to da prezentujemo. Oni su mi to rekli, nećemo danas da kažemo, kao što svi rade obećaju, nego ćemo prvo da realizujemo, pa kad budemo realizovali, pozvaćemo novinare da saopštimo to šta ćemo da radimo.